Srpska observatorija za bezbednost saobraćaja je uz podršku Gradske uprave za saobraćaj i puteve, Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinstvo i saobraćaj, Agencije za bezbednost saobraćaja i Departmana za saobraćaj Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada organizovala naučno-stručni skup o bezbednosti mladih u saobraćaju. Direktor Agencije za bezbednost u saobraćaju Branko Stamatović istakao je koje su institucije realizovale ovaj projekat, kao i koje su aktuelne kampanje Agencije bezbednosti u saobraćaju. Ono što je jako bitno jeste da su se okupile institucije, kako na stručno nauče, kako akademska zajednica, tako i institucije Republike Srbije. Ono što danas ovde imamo prvi put priliku jeste i da sarađujemo sa Kancelarijom za borbu protiv droge, jer svedoci smo da vožnja pod psihoaktivnim supstancama takođe donosi veoma negativne posledice po sam saobraćaj. Svedoci smo da je prisustvo psihoaktivnih supstanci prisutno u kontroli saobraćaja od strane saobraćaja policije, i to jeste jedna od novih tema na koju ćemo danas razgovarati. Veliko nam je zadovoljstvo što imamo priliku da pričamo o stradanju mladih ovde danas, da razmenimo iskustva, da razmenimo praksu šta se radi u Republici Srbiji, da čujemo šta se radi negde u inostranstvu. Agencija za bezbednost saobraćaja sprovodi veliki broj aktivnosti preventivno-promotivnih, prvenstveno usmerenih ka mladima. Tu jesu kampanja Um na drum, tu jeste trenutno aktualna kampanja Na maturu bez automobila, usmerena upravo maturantima. Tu jeste i saradnja sa studentskim organizacijama i sa Skonusom i sa svim univerzitetima na teritoriji Republike Srbije. Tu jeste i letnja kampanja gde kroz obilaske i posete festivalima razgovaramo sa mladima o rizicima u saobraćaju, i mladi agencije su tema koja traje cele godine. Ono što je bitno jeste da su se uključile i druge institucije, i danas ćemo imati priliku da čujemo šta oni misle kako možemo dodatno da unapredimo bezbednost mladih u saobraćaju. Član Gradskog veća za saobraćaj i puteve Aleksandar Bulajić prisustvovao je ovom skupu i istakao koji su najveći izazovi za mlade u saobraćaju. Problem stradanja mladih u saobraćaju je jedan globalni problem. Srbija nije izuzeta iz te cijele priče. Prošla godina je pokazala da smo sa brojkama jako loše. Ranije godina taj neki prosjek je bio oko 110 poginulih mladih lica na godišnjem nivou, od recimo ukupno 400-450, zavisi od godine do godine. Međutim, prošle godine su podaci bili alarmantni, gde smo od 553 lica imali 122 mlada i uz 13 poginule dece. To je znači skoro svaki treći poginuli u Srbiji je mlađi od 30 godina. I to su podaci koji su jako loši. Na skupu su predstavljena i iskustva unapređenja bezbednosti mladih učesnika u saobraćaju, a posetiocima je bio predstavljen i simulator vožnje automobila sa naočarama za simulaciju opasnih faktora u saobraćaju.